Osam zemalja Evrope zabeležilo je ove godine svoj najtopliji januarski dan ikada, pri čemu su temperature u pojedinim delovima Švajcarske i Južne Nemačke premašile 20 stepeni, a 90 nadzornih stanica u Francuskoj je postavilo nove rekorde tokom nove godine. Skijališta u Severnim Alpima ali i Francuskim Pirinejima su bila teško pogođena nedostatkom snega, posebno ona na nižim nadmorskim visinama. Snega je koliko toliko bilo samo na italijanskim Dolomitima južno od Švajcarskih Alpa. U našem regionu nije bilo snega, pa je ski sezona ozbiljno zakasnila, ali i poremetila planove mnogih skijaša. Ipak, sneg je konačno pao, pa su u ovom trenutku u našem najvećem ski centru na Kopaoniku sve staze i instalacije puštene u pogon. O ovoj čudnoj zimskoj sezoni razgovaram sa Dejanom Ćikom, direktorom Skijališta Srbije. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Jesu li gužve na Kopaoniku? Da li se čekala u redovima za žice? Raduje nas ta slika, jako je tako, kad smo dočekali sneg. Bili su redovi na početku sezone, jako nije bilo snega, ali sad su redovi opravdani, jer je Kopaonik, što se toga tiče, u punom kapacitetu radi. Šta kaže o smešteni kapaciteti, hotelijeri? Pa sada trljaju svi ruke. Na početku je bilo, stvarno smo ovu sezonu startovali 8. decembra u, mogu iskreno reći, u nenormalnim uslovima. Em toga što nije bilo snega, temperatura u plusu i to u ozbiljnom plusu, tako da naš sistem za veštačko osnežavanje je bio bespomoćan. Ali smo opet sa stvarno, sa mogu da, moram da pohvalim javno sve zaposlene u preduzeću, da smo i pored toga uspeli da sezonu otvorimo sa tri staze i non stop je skijalište radilo sad u kakvim uslovima i po kakvoj temperaturi, ali bilo je snega i moglo je da se skija. Pamtite li ovakvu sezonu? Da nije bilo snega do druge polovine januara? Dešavalo se da u decembru ne bude, ali uvek pred kraj decembra je bilo snega. Ali ova situacija da snega nema do polovine januara i da su tako visoke temperature, ja ne pamtim. Čak i ovi stariji ljudi koji žive tamo, kažu da u zadnjih 20 godina tako nešto se nije desilo. Ali šta da radimo? Tako je kako je. Nije bilo snega, plus su temperature u plusu, pa nije mogao da radi ni sistem za veštačko snežavanje. Da, tako je. On mora da ima određenu temperaturne uslove, znači to je minus 3 da bude spoljašna temperatura i niska vlažnost da bi on mogao da funkcioniše u punom kapacitetu. Nažalost, toga nije bilo na početku sezone, ali sad kako je proteklo vreme, temperatura je zadovoljavajuća. Mi pravimo sneg, mi pravimo depoje sa snega, kako da kažem, onako brda od snega koja tokom noći razvlačimo po stazama. Naporan je to rad, ali eto, sve na, da bi naši skijaši i korisnici usluga bili zadovoljni sa nama. Jesu li sve staze u funkciji? Što se tiče Kopaonika, sve staze su u funkciji, čak i Bela reka 1 i Bela reka 2, koje su takođe prošle godine završena veštačko osnežavanje, bit će u funkciji od subote. Bela reka 2 je urađena, međutim, Bela reka 1, pošto ona nisko, isto nisu bili uslovi da se pravi sneg, ali od subote će i ona biti u funkciji i onda je skijalište Kopaonik 100% u funkciji. Što se tiče Stare planine, i ona je malo kasnije krenula sa radom iz identičnih razloga kao što je bilo na Kopaoniku. Rade staze koje se nalaze uz gondolu. Tornik startuje sutra, plava staza, i nadamo se da će u narednih 4-5 dana iz Majevac crvena staza da radi, tako da kompletno skijalište biće u funkciji. Nažalost, ove godine malo je to sve zakasnilo, ali opet nadamo se da će sezona se produžiti pa ćemo uspjeti da nadoknadimo izgubljeno. Da. Malo će smo baš spomenuli da je Vaskrs 16. aprila. Nije neobično da skijališta Srbije, posebno Kopaonik, radi i za 1. maj. Mi se nadamo da će ovaj sneg potrajati ove godine. Da će... Dobro, prvo sad da se završi januar, pa da krene februar, pa onda imamo Sretenje kada je pik. Tada očekujemo oko 10.000, 11.000 skijaša se za vreme praznika okupi na Kopaoniku. Ja mogu i reći da i sada prosječan broj skijaša negde između 6-6.500 skijaša dnevno se nalazi na stazama na Kopaoniku. A mi smo i prošle godine za 1. maj radile skijalište. Radilo, nije to pun kapacitet, jer nema dovoljno publike, znate, ali lepo izgleda kad radite i za 1. maj.
Naravno. Rekli ste i situacije na ostalim planinama, dakle Stara planina i Tornik, to je ono što je pod upravom skijališta Srbije. Da se vratimo na Kopaonik i na Brzeće, da li radi gondola, kakvi su tamo smešteni kapaciteti? Svakako. Pa znate šta, gondola je takav podstrek razvoju turizma Brzeća i tih kopaoničkih sela, da je to, što kaže, razmere su velike, tako da pokazala je svoj efekat u pravom smislu. Naravno, još dok se ti dole kapaciteti ne završe svih koji treba da se završe, tek će onda ona imati svoj efekat u punom smislu, ali radi, tako da radi i zimi i leti prema tome. Koji su inače smešteni kapaciteti na Kopaoniku? Koliko je to da ne bude gužve uopšte i na stazama? U redu je to 5-6 hiljada, ali tako ne čeka se dugo na vožnju? Pa ne, znate šta, stada se čekalo, ste uradile na početku samo 3 staze. Skijaši se uželeli, došli i čekalo se stvarno, ne mogu da kažem da nije. Kada radi celo skijalište, čeka se malo samo tamo na polazu Pančić i Karaman Greben, jer nekako skijaši i skijaši početnici najviše vole te dve staze. Međutim, kada se vi izvučete gore, kada imate 70 km staza na raspolaganju, onda i nije gužva. Hoćemo da spomenemo i neke dodatne sadržaje na Kopaoniku, naravno, pored skijanja zone najmlađe, šta je to što... Pa dobro, svakako to imamo i motorne sanke za decu, imamo dečiji grad, znači imamo bob na šinama, zip line, znači sve su to neki sadržaji koji se koriste i leti i zimi, tako da svako nađe po nešto za sebe, ali ipak, što bi rekli, 99,9% to je skijanje. A znamo da skijaši verovatno najviše vole onu prvu jutarnju vožnju, čim proradi žica, ali i vožnju u večernjim satima, odnosno skijanje u tom večernjem terminu, rade skijalište i uveče, ali tako? Tako je, mi smo protekle 3 godine, znači imamo 3 staze za noćno skijanje. Ove godine ne rade sve 3 staze, prilagođavamo se merama štednje energije, tako da uvek radi jedna staza i kažu skijaši da im je to onako baš poseban doživljaj. Tako je. Da spomenemo i ski pasove, mnogi su na vreme rezervisali, kupili online, nije bilo snega, nisu otišli na planinu u izabranom terminu. Šta se dešava sa tim ski pasovima, na koji način mogu da ih iskoriste? Jeste. Svi oni koji su kupili ski pas, a koji ga nisu iskoristili u vremenskom periodu za koji je on namenjen, mogu do kraja sezone da ga iskoriste, kad god žele. Mi smo, pored toga što ove godine nismo menjali cenu ski pasa, davali smo i popust 15% preko web shopa, zatim 10%. Još uvek važi popust od 5% ko kupi ski pas preko našeg web shopa. Tako da mislim da smo maksimalno izašli u susret skijašima. E sad, znate šta, nismo mi krivi što možda u tom periodu nije bilo snega kada su oni želeli da idu na skijanje, ali opet eto omogućavamo im da do kraja sezone mogu da iskoriste kada god to žele ski pas. Dakle, priroda nas je ove godine uverila, ali pri kraju prošle godine da ne možemo da utičemo. Dakle, ako nema snega, nema, ali možemo ipak neke stvari da planiramo. Šta je u planu skijališta Srbije do kraja sezone? Do kada zvanično traje? Pa znate šta, sezona traje do sad, kakva je bila praksa iz iskustva, tu negdje do sredine aprila meseca. Normalno, koliko budu vremenski uslovi dozvoljavali i koliko bude bilo snega. Onda otvorimo, možda napravimo malu pauzu, pa otvorimo skijalište za 1. maj, ali to je sad sve rešavamo u hodu. Do kraja sezone imamo veliki broj međunarodnih i domaćih takmičenja. Zatim imamo humanitarnu trku 25. februara, ja mislim da je sa Nurdrom. To je tradicionalna trka. Tradicionalna trka. I zatim imamo krajem marta meseca Moresce. Znači, to je konferencija na kojoj učestvuju svi oni koji nešto znače u skijaškom sportu, i hotelijeri, i proizvođači oprema, i turističke neke agencije, tako da, eto, to su neki onako od krupnih događaja koji će se dešavati na Kopaoniku, a ostalima na našem web sajtu koji postoje sve informacije šta mi radimo. Naravno. Hvala najljepše na ovom razgovoru i na svim informacijama. Evo, možemo reći da će za sretanje već biti više skijaša na Kopaoniku. Imaju li neke posebne uslove, neke cene? Ne, to su cenovnike takav kakav je. Rekao sam, da ne ponavljam se, da 5% važi popust i dalje ko kupi ski pas preko web shopa. Tako da mislim da su zadovoljavajuće cene i cene ski pasa sasvim prihvatljive za skijaše.
Znamo da je mnogo izgubljeno, ali da li verujete da može da se ponovi prošlogodišnja sezona kada govorimo o broju posetilaca, skijaša, na bilo koji način da se nadoknadi? Pa znate šta, mi smo pobednici prema tome i verujemo da ćemo, ako ne prebaciti prošlogodišnji rezultat, bar dostići prošlogodišnji rezultat, jer da u to ne verujemo ne bi sedjeli ovdje gdje smo sad. Iako je bilo mjesec dana gubitka skijanja. Iako je bilo mjesec dana gubitka skijanja i to naročito sezone koje je ona od pred Novu godinu, pa za Božić, kada je veliki broj posetilaca. Ali šta da radimo? Mi smo dali sve od sebe da napravimo sneg i da skijaši mogu da se skijaju. E sad, što su bili uslovi koji stvarno nisu zavisili od nas, i ne samo kod nas, nego vidite i sami ste rekli, u celoj Evropi je bilo tako kako je bilo, ne ponovilo se, ali se nadam da ćemo i ovu sezonu odraditi uspešno, pa više sreće iduće godine, što bi rekli. Mi smo govorili u najavi o Italiji, o Švajcarskoj, o Nemačkoj, a šta kažu kolegi iz regiona? Slovenija, Bugarska? Pa isti su problem imali. Otprilike nam je svima pao sneg i vremenski uslovi se potrefili da može da se pravi veštački sneg kao i kod nas. I na Jahorini, i Kranjska Gora, i vidite, u Hrvatskoj je bilo i odloženo takmičenje na Sljemenu. Dobro, to je mnogo nisko, ali opet, tu je tu, ne možete pobeći od prirode nikako. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. Dejan Ćika, direktor Skijališta Srbije, bio gost jutarnjeg programa.